detto ne valjamo dete! Dobri, Milenko, ja sam. Kata je princeza ne valjala, ali ne krivicom svojom. Ti si, care, kriv. Ti si Katu razmazio jako, a kći carska primer mora biti drugoj deci sjajan. Ako je princeza ne valjala, naći ćete se u čudu kad sva deca u carstvu ne valjala budu. Budi dobra! Dobra! Jadni zabrinuo cara. Zato je posle upozorenja moga rešio kćer svoju da vaspita bolje. Razmazio jako, zato tebi dajem rok od 7 dana da joj nađeš muža sa kojim će naći sreću. I još da obeća mora dobra da će biti.
Stavi tamo samo pa će da pokupim. Kato, molim te! Neću! Kato! Kato, molim te, molim te, molim te. Jao, žao mi je, grofe, da su više ste niski. Napolje! Napolje, napolje. Jo, prosac broj 53. Dobra, ajde. Prosac broj... Kato! Neću! Ali Kato, posljednji dan. A šta? Kato, molim te. Dobra, ajde. Ja sam Markiz, čuvaj. Broj 104, 105. Gusar godine, pekar godine, volete. Ma ne vole me! Prosac broj 106, pevač godine. Neću da se udam. Dirigent maestro von muzikus, Kato. Prosac broj 106. Hoćeš sad majicu da sačiš? Što ne ide? Evo, hoćeš majicu nećeš. Evo mi košulja na ruci. Hoćeš majicu ili nećeš? Neću sad. Dobro, je posle košuljama. Može li? Može mokro. I ti pojesi, da? One će pojaseti, one već stavljaju iznad toga. Hoćeš da zakopčaš ovo zadnje? Ne. Dobro, ja ću da hoću. Vidite kako košulja ovo se radi. Govori veliki iluzionista. Stavite sad, je lako, možete da i ja to mogu. Domingin se oblači, da ti nije napojio. Živli si. Samo pištaljke da ne zaboravim kad se vratim. Kad se vratiš. Žena je varljiva, manje je jače, kada se smeje ili kad plače. Nekad se kone, ništa to nije, već to nam skriva pravu ču. La la, la, pravu ču. La la, la, pravu. To su cipele za Gojka. Ne znam. Ona vrlo si rado svima i leti, ona je volja snoj. Nama to misliš da je, stižeš da je tvoja ti sada, al se ona da lovi, stiže i tebi salutada sva. Ljubav nestalna krila, Kato! Molim te! Neću! 2! Namazim! 1! 0! Kat! Zanemeše ljudi, žene, zanemeše deca. Dogovor je zbilja svaki skroz nemoguć bio. Na sve strane prava zbrka, pometnja i frka.
car, ovo je teško, posljedno pade, skrhane i polom. Kata poče da vlada, ne valjalo. Ljubav ja u njenom srcu probuditi moram. Zato jednog mladog momka po imenu Vojko navedog da s puta skrene i upozna Katu. Neka dobre sile sveta pomognu nam sada, jer je Gojko za nas, deco, poslednja nada. Izvini. Dobro. Jo! Moju glavu na panj, tako? A posljednja želja?